Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas uz jutarnju kafu sa Marijanom Đurić. Dobar dan, dobrodošli. Kako ste? Dobar dan, hvala, lepo, dobro sam. Ide ono zamenica, imenica. Vi ste zamenica. Zamenik ili zamenica, kako vam draži? Moj, draži mi je zamenik, ali pošto ovi iz rodne ravnopravnosti, to smo već rekli, će da me zagušu, vataju i da kažu nema to smisla. Tako i Keti Ešton iz Evropske unije, ona naročito to insistira. I ne smije se kaže ni gospođa, ni gospođica, nikako, ni gospodine, nego ne znam nija kako više. Kažu, to se zadire u privatnost, pa nemojte tako da oslovljavate. Evo, ja kažem samo da ste vi zamenik ili zamenica, svejedno, direktora Beokom servisa. I dobar dan, dobrodošli. E sad, kod Dragane Despot moram da pročitam, gospođa Dragana Despot, jel sve da gospođa smije? Može. Pa no, naravno da može. Dobro. Vi ste direktorka Zavoda za biocide i... Medicinsku ekologiju. Medicinsku ekologiju. Primer je doktor urgentne medicine. Tako. I sam sada to lepo... Sve ste dobro. Ništa pogrešio. Ništa. Sve dobrodošli, i to nisam pogrešio, da kažem dobrodošli, uz jutarnju kafu. Hvala. Hvala. Za vas to znači da možete da okrenete broj telefona 2650485. Vidjet ćete do dole, proći će taj telefon nekoliko puta. Pa da se uključite i da pitate, danas pričamo pre svega kada je grad Beograd u pitanju sve šta ide novo, šta se radi, šta se gradi, šta će ta se gradi u 2017. i šta će da se završi u 2016. A kada je vaša firma u pitanju, zapisah ja, boga mi, puno teza, puno tema. Pa da krenemo prvo, ono u ovo vreme, nekako glavna opasnost i glavna napast su glodari u svakom smislu te reči, je li tako? Tako je. Ovo je prosto vreme kada se glodari povlače iz spoljašnje okoline i ulaze u zatvoreni prostor, ponesta im hrana u prirodi, onda dolaze tamo gde ljudi žive i gde najviše hrane ima za njih. Tako da u ovom periodu je najjača njihova aktivnost kada ih mi primećujemo, a također i mi smo najaktivniji što se tiče glodara u ovom periodu. Mi smo krenuli sa sistematskom deratizacijom od druge polovine septembra i evo do vikenda završamo sistematsku deratizaciju u Beogradu i od ponedeljka krećemo sistematsku deratizaciju Obrenovca. Dobro, kad je Obrenovac u pitanju, to je bila jedno vreme posebna priča, u tom smislu, ili da? Tako je, sa Obrenovacom je bila posebna priča zato što smo 2014. godine imali poplave, a sa poplavama koje nam dolaze kao posledice klimatskih promjena, mi onda imamo i povećan broj glodara i ostalih vektora koji prenose zarazne bolesti. Ali u ovom slučaju su nam glodari bili baš veliki problem prošle godine u Obrenovcu. Uspeli smo da saniramo. Ove godine, evo sad radimo drugi krug u Obrenovcu, počinjemo u ponedeljak. Imali smo i primere zaraznih bolesti koje prenose glodari i to je uspešno sanirano. Nismo dozvolili da se epidemijski proširi. Eto, to je ono što mi svakako držimo pod kontrolom. Koje su to bolesti koje mogu da prenose? Mišja groznica nam je bila najveći problem. Kako to ide? Je li to opasno? To je opasno, jer to je groznica koja kod ljudi se pojavljuje unosom uzročnika koji dolazi iz glodara. Znači, prenosnici su glodari. Odliko se groznicom ide najčešće i sa encefalitisima i tim meningoencefalitisima i tako dalje. Tako je. Može biti opasno. Jeste, imamo i može biti i sa bubrežnim sindromom gde i bubrezi otkazuju. Tako da su to onako opasne neke stvari koje mi uspešno regulišemo na ovaj način, ali tu moram puno da radi i prevencija da prosto ljudi znaju šta, gde, koje plodove ubiraju, tu gde boravi paco, to sve mora da se pere. Najčešće su nam ugroženi pecaroši, jer su po tim nekim stajaćim vodama gde puno bude glodara koji plivaju po tim vodama, oni tu pecaju i onda se desi da nam se desi to i kod njih. Vidimo ovaj, hvala kolegi Nušiju za ovo, za ovaj kadar, jer ovdje vidimo ono što jeste važno, a to je vaš kontakt, je li tako? Tako je. I šta, ljudi koji ovo zapišu, šta mogu da... Ukoliko primete glodare u njihovoj okolini, oni se jave na ovaj telefon ili na ovaj mail, pošalju adresu, mi istog dana reagujemo, šaljemo ekipe i suzbijamo glodare.
da se malo posvetimo priči o Beogradu u onom drugom smislu. Dakle, možete jednako da se javite i da pitate i da gospodin Glavaš Darko, koga očekujete u četvrtak da dođe, nije tu, ali je zato tu naša draga Marijana, pa će da vam takođe pomogne da nekako, ako budemo locirali neke probleme, da ih zapišemo, pa da vidimo šta može sa tako nečim uraditi. Evo, apropo ovoga što je gospođa Despot rekla, upravo za naše sugrađane, ukoliko imaju neki problem sa tim glodarima, sa nekim kućnim formama komaraca, mogu i Beokom servisu da se obrate. Mi imamo odličnu saradnju sa kolegama iz Zavoda za biocide, znači to se njima prosleđuju i oni odmah reaguju po tim prijavama. Tako da, znači, može i preko Beokoma na 0800 11 0011 ili putem maila da nam se obrate i mi to u najkraćem roku završavamo. Pa to jeste važno u najkraćem roku, jer koliko sam shvatio, ovi glodari ne čekaju ništa. Oni se i množe brzinom svetlosti i čas posla preplave određeni prostor. Tako je. Pa dobro, recite mi generalno kakva je situacija, pitanje za obe, kada je Beograd u pitanju, koji su to neki... Ajde da lociramo, gde najviše imate problema? Najviše problema imamo u takozvanim žarištima. To su posebni lokaliteti u Beogradu koji su povezani sa neuređenim površinama. Ne, to gledamo komarce. To gledamo, nećemo još kupiti. Verovali ne, dragi naši gledalci i gledateljke, mi imamo i dan danas priču o problemu komaraca, ali nešto malo kasnije ćemo o tome. Mi apsolviramo ovu pošast koja je... A miševi? Je li to isto spada u glodare? Spada u glodare. Pa mislim oni mali mišići, ili njih isto? Tako je, tretiramo, mi radimo kompletan stambeni fond, a to podrazumeva da se tretiraju zajedničke prostorije i podrumi, ne radimo stan po stan, tako da mi ako suzbijemo u podrumi i zajedničkim prostorijama, onda su i stanovi manje ugroženi. A počeli smo da pričamo šta su žarišta glodara u Beogradu, to su neuređene površine, to su sva ova naselja koja nemaju kompletnu infrastrukturu što se tiče kanalizacione mreže, to su blizina deponija, blizina nekih kanala, smetlišta i tako dalje. Znači neke stare zgrade gde u obaveznom blizini imate dobru dostupnost hrane sa glodarima. Znači tamo gde im pružite uslove za život, koji prevashodno podrazumevaju da imaju dosta hrane, to će i njih biti. Ja, zašto se smeško sad vi mene gledate, verovatno vas to zanima. Pa kad sam pitao za mišiće, onda mi se najveće ono čuveno pitanje, a zbog čega žene toliko se plaše miševa, zašto skaču na stolicu i na sto, gde god stignu, kada neđe mali onaj mišić, juhu! Pa možda zbog crtanih filmova Tom i Jerry. Zbog crtanih, najverovatnije, da je to naučena reakcija crtanih filmova. Ne postoji ni jedan drugi opravdan razlog, mislim da je to. Ili možda žene žele da skrenu pažnju na sebe na taj način. Ja sam teo da vas pitam isto, vi ste na čelu jednog tima koji se zdušno bori protiv upravo malih mišića i tako nekako da to ima, da ne postoji neki jaz, neki šta je to između žena i miševa, mislim, ne znam. Ali dobro, šalim se, nemojte se ljudi. Ja sam odgovorila šaljivo. Pa vi ste divni. Ajmo... Jel biste vi skakali na sto da najde mišić? Pa ne bi baš skakala, ali... Ne bi bilo prijetno. Ne bi bilo prijetno, tako je. Ne je to preslatko, no dobro. U Beogradu, Beograd u stvari nikad veće gradilište. Gde god da krenemo sada, ja sad oni nekako moram da kažem, kao građanin, prolaznik, šetač, nije važno, kako god, vozač kola. Dakle, gde god da krenemo, grade se, zide se, ruši se, uklenje se. Kad to kažem, mislim na one ruševine koje su nam zaostavštene od NATO pakta, eto sad više nemamo ni njih, nekako mi tuga što to nestaje. Naravno da je ovo jedna, možda nesuvisna šala, ali u svakom slučaju gradilište do gradilište, svuda se zida gradi. Pa recite nam u tom smislu gde su prioriteti, šta se radi, znam da se radi u samom centru, Obilića venac, i garaža, i ulica cela i tako dalje. Jeste. Zaista je Beograd jedno veliko gradilište.
ima dosta lokacija na kojima se gradi, na kojima se rade fasade, gde se uređuju pešačke zone i sve ostalo. I eto, to je, zaista jesu to neke investicije, ali kad se pogleda konačan rezultat na kraju, da će Beograd stvarno dobiti i tu jednu pešačku zonu u užem gradskom jezgru koju zaista zaslužuje. Fasade takođe koje su dugo godina nisu održavane, jeste ova koja se radi trenutno u Karađorđevu i privode se kraju i u planu je još... To koliko? 20-30 nešto ima puno? Pa kako je gradonačelnik najavio da je tu u planu nekih 35, čini mi se da je tako rekao, plus određeni broj koje će raditi preduzeće Gradsko stambeno. Znači, to su fasade u centralnom delu grada koje će biti obnovljene i zaista će nam grad lepše izgledati kad se to sve bude završilo. Jedna opština koja nije beogradska, a jeste za primjer, gde se takođe stalno nešto radi, gradi i sve se čini da stanovnici te opštine profitiraju u tom smislu, pošto imaju dobro predsednika opštine na čelu. Prilog iz Stare Pazove ide izgradnja trafostanice u Krnješevcima. I to je ta priča da se ne gradi samo u Beogradu, mada ćemo još se vratiti, naravno, tek smo počeli ovo druženje današnje, ali sad predlažem da pogledamo tu videoreportažu iz Stare Pazove. Nije nepoznanica da je jedan od razloga odabira industrijskih zona za poslovanje i ulaganje kapitala domaćih i stranih investitora upravo opremljenost i dostupnost svih neophodnih energenata. Opština Stara Pazova, na čijoj se teritoriji gradi kompleks trafostanice, obezbedila je zemljište i deo infrastrukture. Kompleks se gradi na površini od 31 hektara, a trafostanica sa kapacitetom od 30 megavata projekat je vrednosti 2,5 miliona evra koji sprovodi EPS distribucija. Znamo da je jako važno za razvoj privrede energija i pogotovo električna energija, ali izgradnjom ove trafostanice se oslobađa i trafostanica u Novoj Pazovi koja će sada pokrivati industrijske zone u Novoj Staroj Pazovi. Tamo imamo tri industrijske zone koje su zaista u velikoj ekspanziji gde je veliki broj stranih i domaćih kompanija želi da nastavi izgradnju svojih firmi. Za godinu dana kada se predviđa završetak radova, ovaj kompleks trafostanice napajaće električnom energijom veliki broj firmi u dve industrijske zone, kao i domaćinstva u naseljima Krnješevci i Šimanovci. Država je također videla interes u ovome. Ovo je jedan od projekata za koji je jako zainteresovana i vlada Republike Srbije. Inicirala je dolaskom kompanije Bosch u Šimanovce, ali neće Bosch biti jedini korisnik, pošto je ovo objekat instalisane snage, da kažemo, 30 megavata. Dozvolu izdaje pokrajinska administracija, mora da bude usaglašen sa lokalnom administracijom, to su dve firme, investitor objekta EPS distribucija, DOO Beograd, a priključni dalekovod 110 kV radi EMS AD, takođe firma iz sastava EPS-a. Radimo temelje za srednji napon i kompletnu trafostanicu već smo zidali, stavili prvu ploču nad prostorom 20 kV. Za opštinu Stara Pazova i njen dalji privredni razvoj ova investicija od višestrukog je značaja jer će rezultirati širenjem ove radne zone, napomenuo je predsednik opštine nakon obilaska radova. Eto, mi sada gledamo i komentarišemo kako to može kada se... Gospodin Đorđe Radinović, naravno predsednik opštine Stara Pazova, na čelu svog tima briljira i svaka čast, evo, pohvala odavde i ja se nadam da će uskoro da nam bude ovde gost. Bili su... Lep primer, jako. Bili su ovde i bila je divna priča i ja ne znam, ali ajde da se ugledamo na tako svetle, na tako dobre primere kako to može. Pazite, od Beograda do Novog Sada ima nekih 70 kilometara. I nije moguće ovdje da samo jedna opština tako uspješno radi, ima tu još nekoliko, ali ima mnogo punktova, da tako kažem, na tom pravcu, gde nije ovako dobro kao u Staroj Pazovi, a moglo bi da bude. Da sada ne nabravimo, nećemo nikoga da prozivamo, ali zaista treba da se ugledamo. Ako ne znate, ja znam gospodina Radinovića, ništa neće imati protiv da ga neko pita nešto kako vi to... Pa reći će zašto bi to čuo tu tajnu, nije to... Eto. Toliko odavde i toliko o Staroj Pazovi danas. Pričat ćemo naravno danas o Beogradu prevashodno. A sada vi, izvolite, dobar dan. Alo. Da, izvolite, odakle zovete? Valane iz Tesovića, iz Srpske. Kako ste? Htjela bi da pitam doktorcu, tu što se s njom sad takav. Ja sam slijepa osoba. Dobro. Slušam vas svaki dan. Kad gospe na programu, da li bi ona meni mogla da objasni, imam puh,
nije parton, jedna je vrsta glodara, koji me uznemirava svaku večer. Joj. Otko znate da je fuh? Ima veliki problem. Stavljala sam zamke, stavljala sam lepak, stavljala sam otrav. Ne znam čim da ga uhvatim, uništim. Puh je nevaljao i maltretira vas. A kako znate da je puh? Molim, ne čujem vas, Nešo. Kažem, kako znate da je baš puh, da nije neki miš, da nije neki... Znate šta, jednom je djed vidio da ima gore dlake na retu, male uši i tako kao da je ko vjeverica. Aha. Hvala vama što nas, kako kažete, slušate. Nema, na večer ga nema, preko dana nema na večer, ima. Uznemiri me po 2-3 sata, onda ode oko 2 sata noći. I sada ćemo čuti. I opet se vrati ujutro oko negdje toma 5-5. Hvala vam što ste zvali i mnogo mi je drago što zovete baš u dan, dakle zovete. Znate zbog čega? Zato što je to jedna globalna tema. To nije to samo problem Beograda i Beograđana. Vidimo da se to događa bilo gde. E sad u tom smislu, ovo je vrlo jedno simpatično pitanje. Zašto? Zato što meni se čini da ovdje imamo nekoliko aspekata. Pre svega ovdje je neko maltretiranje, šuškanje, lupkanje, grickanje. Tako, ali, boga mi, to se ne završava priča. To može da bude i ono što ste već pričali. I malo drugačija jedna priča koja može da bude mnogo, mnogo opasnija. Da tako kažem, ne pretjerano simpatična. Ali u svakom slučaju, gospođu Despot, sada pitamo. Hvala vama što ste zvali, još jednom veliki pozdrav iz Beograda. Taj problem bi mogao da se reši tako što bi gospođa kontaktirala u toj sredini u kojoj živi ili opštini grad, da je službu koja se bavi zoohigijenom. Koja bi izašla na teren. To mora da postoje, tako? Svakako. Znači, koja bi izašla na teren, vidi o čemu se radi, da li je to stvarno puh ili je neka druga životinja. A sad recite, moram da vas pitam, razlika između puha, miša i pacova, u čemu je? Prvo, ne pripadaju istoj vrsti. Pripadaju glodarima, ali nije vrsta miševa i pacova. Već je vezana za divlja naselja, divlja staništa, ne za urbana i tako dalje. Tako da, retko se javlja u naseljenim mestima, ali već smo primetili više i više ih ima. Nekako se približavaju gdje god borave ljudi, tu nam sad... Zima mu je pa došao kod bake da gricka nešto. Apsolutno, nešto mu je tu interesantno. Tako? Tako je. Ali ste simpatični oni? Koliko su simpatični ako čitavu noć ne spavate, ako vas to uznemirava, ako se ujutru budite pospani, ako ste zbog toga nervozni. Evo, gospođa ima veliki problem. Gospođa ima veliki problem, tako da to baš i ne izgledaju toliko simpatični kada oni vas izlučaju prilično. Da. I u crtaču nekad su nam simpatični, a nekad ne. Zavisi od svog aspekta posmatrate. A što se tiče zdravstvenog aspekta, tu bi uvijek trebalo da se vidi. I šta je to u toj kući interesantno i da li oni tu gdje on boravi, gdje se on kreće, koji kontakt tu ostvaraju sa tim predmetima, sa tim stvarima gdje on bude, da ne bi došlo do prenošenja nekih zaraznih bolesti koje on može da prenese i na ljude. Ajmo sad još jednom da ponovimo vama savjet. Vama savjet, evo još jednom, Zavod za zoohigijenu, neka neko u vaše ime pozove njih, da se dogovore sa vama na koji način da... Tako je, jave se njihovoj opštini ili oni svakako imaju te službe koje se time bave. Svakako neko mora da izađe na teren i da se vidi na koji način će on iz te sredine da se vrati u svoju prirodnu sredinu. A ako se gospođa javi na ovaj telefon, to... Mi ćemo dati samo savjet. Samo savjet. Ne možemo, je li to Republika Srpska? Tako da mi nemamo nadležnost tamo, ali svakako možemo da kontaktiramo ili te ove službe koje se time bave mogu da se jave nama, da kontaktiraju sa našim stručnim licima, pa da pomognemo koliko možemo. Ja bih vas zamolio, ako možete, koliko god možete pomognuti, da konkretno ovoj gospođi, jer čuli smo da ne vidi dobro, odnosno ne znam da li vidi uopšte, tako nešto neće, i zaista je neophodna ta pomoć. Evo mi, ako bismo imali telefon, moji stručnjaci bi kontaktirali u opštini koja je nadležna za to, mi bismo kolege tamo pronašli koji se time bave, dali bismo adresu od gospođe i probali bismo mi da napravimo taj kontakt. Eto, samo vas molim, evo zapišite sada ili ne znam ja kako, zapamtite 0... 3054 000.
3054000, okrenite taj broj telefona. Recite da ste bili uključeni u ovu emisiju uz jutarnju kafu, da smo pričali o puhu i da želite da neko odavde iz Beograda pomogne, pa će gospođa Despota sve da učini da se to i dogodi. Toliko možemo da učinimo, tako? Tako je. Neko se javlja ponovo, izvolite, dobar dan. Izvolite. Alo. Da, izvolite. U vezi ovoga puha što je gospođa sad rekla da ima problem. A ja imam problem sa vama. Ja sam imao problem s puhovima godinama, ja to riješim sad brzo. Kako? Pa puh ne bježi. Nego? On stane na gredu ili negdje, zavisno drvo, i gleda u vas metra. Uzmete štap, takav, ali ko je malo brži, pukne ga po glavu, padne i dotučete ga, i to je to. A to je ekološki način, čisto, nema kemije. Ja sam ove godine ubio 7-8 komada i prošle godine tako. Pa dobro, prijatelju, vi ste mnogo brzi na tome. Ma ne bježi, gleda se u njega s metra, on gleda u vas. I šta, kako imate srca malog milog puha? Pa u glavi, sa čime, sa štapom? Pobio sam sve, sad nema ih više, gledam, pustim ja njega da uđe u vikendicom, nema ih više. Neće da uđe, pa gde da uđe kod vas? Molim. Pa ne smije kod vas ni da, ni blizu kući da priđe, kakvi ste? Ma ne, on gleda u vas, pazite, vi njega primijetite, on gleda u vas, onako, bezumno. Pa ja bi se raspakao, kunema se, da me pogleda tako tužno, je da? Ma ako pobjegne, onda ne možete ga stići, to pobjegne. Šavi se malo. Znači, vi predlažete motku? Ne razumijem, neću li postoji u... Kaže, vi predlažete motku kao sredstvo... Ma štap neki, štap, metar štapa, ili ga pritisnete, a drugim tučete, tako. Tako, lepo ste mi. Joj, ovako, odakle zovete? Iz Banja Luke. Iz Banja Luke, dakle, mnogo mi je drago da ste zvali. Kako je vreme u Banja Luci? Ma vrijeme fino, onako, malo ljepše nego juče. Nema puhova više u Banja Luci. Nema više puhova u... Nema više, imao sam ovih godine 7-8, tako i prošle godine pobio, nema to više. To sve što je bilo u Banja Luci, vi ste utamanili, prema tome da bome. Pri šumi, znate, oni su u šumi žive. Pa, to smo čuli. Kakvi su inače, jesu štetočine? Dobro. Teo sam da vas pitam, jesu štetočine, kako vas maltretiraju puhovi? Molim. Šta rade vama puhovi, jesu štetočine? Pa nije, pa to je vjerojatno, ja sam nas lično pacovu i vjeverici, i dug rep, ima i čupa vrep. Malo su... Veliki miš. Veliki miš, dobro. Hvala vama puno na javljenju, veliki pozdrav odavde i prijatno. Mi ne savjetujemo metodu od gospodina, tako da se razumemo. Dobro, ali imamo li mi puhove u Beogradu? Nama se nisu žalili. Mi nismo imali pozive za puhove. Dobro, ali meni je drago da smo ušli u tu priču, jer eto vidite kako nas razgovor čas posla odvede ovaj... Tako, na temu i na problem koji postoji, pa jeste, a za koji možda mi ne znamo da postoji. Šta kažete vi, a vas Belkom servis zvao neko da kaže imam puha jednog? Ne, za puhove se niko nije ovdje iz Beograda za sada. I neće da ide. Dobro, ajmo sad ovako. Jesmo apsolvirali temu puhova, glodara, miševa? Mislim da jesmo, ali ako se građani jave, mi ćemo svakako odgovoriti na... Generalno, savjet jeste. Ne, naljutit će mi se gledalac iz Banja Luke, ako sad kažem ne motka, ali postoje neki... Postoje. Regularni i zakonski propisani način. Ono što mi predlažemo, to je da se postave klopke gde će da se uhvati puh i posle da se pusti u svoje prirodno stanište. Da se ne ubije. Tako je. Jeste čuli sada vi iz Banja Luke taj sa štapom čovjeka? Joj, osvetnik protiv puhova. Zaratili ste protiv puhova. No, a zamislite da sad čuje neka nevladina organizacija za zaštitu životinja i malih puhova posebno, joj, šta bi nam uradili, jel da? Pa. A to spada u tu kategoriju? Pa svakako bi se neko javio, mislim, da se... postoji humaniji način od ovog gospodin naveo. Pa evo, najhumaniji mogući smo sad upravo čuli, upravo što je doktor da se uhvati u neku zamku. Tako, postavi se klopka, uhvati se prosto kao jedan ovaj kavez. Posle toga se otvori kavez u šumi, on ode u svoju prirodnu sredinu,
pretpostavljam da je on tu prosto zalutao, da ne zna tačno gde mu je mesto, da se teško snalazi, da je dezorijentisan, čim tako gleda, u stresu je i sama ta životinja, ne može da reaguje instinktom da beži. Znate onda koliko njemu bude teško kada on gleda tu, u nekog kog bi trebao da se boji, jer nisu šta kažete, prirodne komšije. Što su uzdahnuli tako? Ili vama žapu? Pa jest. Dobro, ajmo sad komarci. Sad smo, primjer je, zakopavamo radnu sehiru posle ovog uključenja sa puhovima i miševima i glodarima za sada, je tako? To smo rekli što smo rekli. Jedini način je zoohigijena u vašem gradu i onda će oni znati kako se to rešava. Najelegantniji način u svakom smislu. I zakonski propis. Znači da se obrate opštini građani koji nisu iz Beograda, opština ima načina da se izbori sa tim problemima. Ili nešto organizovano ili angažovanjem nekog preduzeća koje se time bavi, ali svakako opština je prvi korak koji trebaju građani da urade koji su van grada. I rešiv je problem. I rešiv je, naravno. I na zakonski regulisan način. Što je strašno važno u celoj toj priči, jer evo, iz ove priče koje sam čuo, neću da komentarišem više. No, dobro. Ajte vi sada, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Republike Srpske. Poštovanje, veliki pozdrav. Pozdrav vama iz sunčanog Zelenikovca. E, Zelenikovac, sunčan, pa šta ima lepše danas? Zašto nije otišao Bora, rekli ste doći, pa nikada vas da dođete. Pa kako kad mi ne daju, od ponedjeljka do petka sam evo tu za ovim stolom. Šta ga da ne ispade sad da mi samo iz Republike Srpske. Ma vi ste divan narod, ja vas obožavam, mnogo bih volao da dođem i odlazim kad mogu. A to nije tako često. E, pa obećali ste da dođete. Pa evo, obećanje ćemo da ispunimo, samo da vidimo kad. E, važi. Ja živim u nadi da ćete doći. Što se tiče puhova, ja imam kuću. Da? U Zelenikovcu, blizu šume. Dobro. Ali imam najbolje rješenje za to. Nabavio sam dve dobre mace, ali ženske, ne muške mace, i nema nigdje ni miša ni puha. Ne može da naći na kilometar niko. Sad ćemo da čujemo komentari za ove mačke. Pa niste vi naivni uopšte. To je isto elegantno rešenje. Dve mačke, pa neka se oni u prirodi snalaze. Evo, ono se prirode stavište. Ono se bore sa puhovima, mišljima. I nigde nema ni miša ni puha. Ni muha ni puha. Ni miša ni puha. Dobro. Hvala vama. Nešo, teo sam vas zamoliti nešto. Izvolite. Ja sam 70. Alo? Da? Ako mogu. 76. godine. Služio vojsku Tuzli. I sa mnom je bio u Tuzli Dragan Obradović, on je bio u ekspres policiji. Posle mu se gubi svaki neki trag, novinar je bio. Da ako imate mogućnost da saznate njegov broj, pa da na moj broj da mi javite, samo da se čujem s čovekom. Samo vi ostavite vaš broj telefona našoj Ivani, pa ćemo da mi, ako dobijemo neki kontakt sa bilo kim, u tom smislu da vam javimo. Ali nemojte mnogo da gajete neku nadu. Evo, vi ste rekli ovako javno, ako se taj gospodin, kako ste rekli, Dragan Zdravković... Obradović, Dragan, nek se javi Marinku Tanasić. Obradović, nek se javi, ako bude skledo neko koga poznaje ovu emisiju, neka se javi našoj televiziji, imaće ovdje kontakt sa vama. Hvala vam puno i lijep pozdrav. Također. Komarci. Ali naši gledalci sada žele u puhovima da daju savjet. Jeste čuli ovaj savjet za mačke? On je lošo. Odličan je. Mačka ima svoju teritoriju, puh ima svoju teritoriju. I dogovore se nekako. Tako je. Ako se ne dogovore, zna se šta sledi. Prema tome bolje im je da se dogovore. Vladaju prirodni zakoni. Priroda najbolje reguliše sve ono što treba da se reguliše. Tako da je to odličano. Eto, rešenje za baku. Ako ne uspe opština da reši problem... Mačku. Tako je. Dve mačke. Dobro savjet. Šta je rekao gospodin? To da budu ženskog pola. A što? Ne znam. Su robustniji malo. Opet smo došli na taj teren. Opet na temu polova. Opet. Gde su ženke... Bolje brane teritoriju. Verovatno. Verovatno ima to nečega da... Možda zato što ovi šetaju mnogo po selu, pa nisu često na toj teritoriji. Muškarci, ne, mislim muški. Muškar, ma ja. Ovi, mislim, ne znam što da kažem. Mama, gde će oni ljudi? On će pogleda ovako puha i da kaže, aj, majstore, begaj tamo, nemoj da ti dođemo. I dozvoli da uđe na teritoriju. Ma normalno. Da. A da, mačka ne, mačka će...
da ga ovako malo... Ajde, pusti ga sad, ja znam, imam nešto osnovni crtani film u glavi. Izvolite vi sad, dobar dan. Alo, dobar dan. Odakle vi zovete, dobar dan? Banja Luka, ovdje, dobar dan. Dobar dan. Postojanje, čuli smo da je lepo vreme, a sad šta vi kažete? Mene samo zanima, da li vaši gosti znaju nešto da nam kažu kako se uništava ili šta, kako rešavati krtice kojih ima kuda u zemlji? To je dobro pitanje i hvala vam na tom pitanju i to su neka vrsta glodara, tako krtice. Hvala vam zaista. Krtice su zakonom zaštićene i one se ne smeju uništavati. Je tako? Tako je. Znači, one su zakonom zaštićene, redovno obrađivati zemljište. Kad obrađujete zemljište i te njihove razrušite njihove kanale koje one kopaju kuda se one kreću, one ne budu tu, inače su jako korisne životinje, tako je, one vrše i aeraciju zemljišta i tako dalje i uništavaju to što je štetno za kulture koje mi gajimo. Hrane se i korenjem određenih korovskih biljaka, tako da ne treba, jeste, ne treba njih u principu, one su, ne da ne treba, nego ne smemo ih uništavati, zato što su one zakonom zabranjene sad u Republici Srpskoj, pretpostavljam da su isto. Šalno strano, ali eto, čuli ste i ne treba se onda time baviti na taj način, jer eto, neke vrste su ugrožene, pa su zato i zaštićene, a pretpostavljam da su veća korist od njih nego šteta. Jeste, one su korisne životinje. Estetski, kad iskopaju te naše travnjake, to baš nama estetski ne izgleda, ba tako, ali... One su korisne životinje. Znači, praktično one kopaju i oru ispod dole i na taj način, ono što mi ne možemo sami, je tako? Pa praktično ne možemo. Kada ste mi rekli, dok smo se dogovarali pred sam početak emisije, o čemu ćemo sve da pričamo i šta su sve problemi u ovom trenutku i kad ste mi rekli da je u toku također borba protiv komaraca, zaista sam pomislio u ovom trenutku, zar nije njima prošlo vreme, zar nije sezona komaraca, kad je nama sezona, znači leto, a nije, rekli ste nije. Mi se borbu sa komaracima vodimo punih 12 meseci. Sjajno. Tako je. Kada se u oktobru povuku u zatvorene prostore, svi oni komarci koji su s polja, oni se povuku u zatvorene prostore i nastavljaju, neki prespavaju zimu, a neki imaju aktivnosti tokom čitave zime. Najčešće topli vlažni podrumi gde curi iz toplovoda ili curi neka voda, budu i barice unutra i to je odlično mesto da se čak postave jaja i da se u rano proleće izlegu nova generacija komaraca koja je odmah čim krene proleće već ima veći broj komaraca. Mi već treću godinu radimo i suzbijanje kućnih formi komaraca, radimo 6000 ulaza u Beogradu na onim mestima gde se pokazalo na osnovu monitoringa da je to potrebno da radimo i primetili smo da nam se smanjuje brojnost komaraca u tim ranim prolećnim mesecima i to je jako važno da nam i ne prezime komarci koji su možda zaraženi virusom zapadnog Nila iz prethodne godine. Što je opasno opet? Tako je, tako je. Tako da suzbijanjem kućnih formi komaraca mi odmah u proleće smo uticali na brojnost komaraca na otvorenom. Dobro, recite mi kada je stan ili kuća u pitanju, mogu i tu da se... Mogu, tako je. Znate zašto vas to pitam? Pre neki dan nisam verovao, nisam znao šta me izujedalo. Neka beštija, onda su mi rekli komarac. Rekao, otkud bre u svoje ovo vreme, da li je moguće da ih ima u stanu? Jer to je bilo neverovatno... Klimatske promjene su uzrok svega. Vidite koliko nam se produžava. Prvo nam je jesen jako topla, pa nam se jesen prosto produži, vidite mraze, vidite kje ovih dana bilo jako hladno, to sve pogoduje. Pobegnu u kuću, što? Tako je, oni pobegnu, pa kad bude napolju 20 stepeni, one malo iz podruma izađu, pa se tako ovi koji nisu ušli u zimski san da prespavaju. Tako da mi imamo problem sa kućnim komarcima, ali evo, 6000 ulaza za grad Beograd, već treću godinu radimo. I to daje jako puno rezultata i nam olakšava posao na proleće. I sad da se malo posvetimo priči o Beokonservisu. Uvek se nameće ono pitanje u ovom trenutku pred Novu godinu
Imamo i lepih, divnih vesti, imamo i onih standardnih popravki. Pre svega, ja pretpostavljam da su degrejanje možda ovako hit tema. Pa to je sezonska ovaj priča, stvar, tamo znači, do završetka grejne sezone, curenja radijatora, odnosno grejnih tela, slabije grejenje, neko se čak žali na jače grejenje, znači sve to mi to prosledimo. Što? Pa ima. Što ne mogu da se moram, šta? Pa nekom je pretoplo, smatraju da je prejako grejenje. Otvorite prozor. Znači, tako da, znači, mi to sve prosledimo kolegama iz elektrana. Mi smo inače sa Beokom servise, znači inače sa beogradskim elektranama povezan direktno, znači softverski smo povezani, tako da bilo da građani pozovu direktno elektranu ili Beokom servis, svaka njihova prijava istog sekunda evidentirana u sistemu elektrana i njihove ekipe mogu znači, da reaguju u najkraćem mogućem roku. Znači na stvari koje se odnose na grejanje. A kada su neki drugi problemi u pitanju? Kada su neki drugi problemi u pitanju, pa tako je. Znači, prosto imate neke stvari koje su sezonske, neke koje traju cele godine, vodovod, pucanje cevi, evo sada nadamo se da se neće dogoditi ništa od toga, naravno, ali čak i ako se to bude dogodilo, znači, naše preduzeće Beogradski vodovod i kanalizacija zaista uvek spremno, njihove službe. Inače, su sve gradske službe pripremljene za predstojeću zimsku sezonu u svakom pogledu. Tako da, znači, Beograd spremno dočekuje zimu. Ono što se ovde povela jedna lepa priča i diskusija, to je jedno isto stvar. Za ovim stolom javljali su se gledalci za i protiv, a boga mi i na društvenim mrežama također za i protiv rasvete u Beogradu. I onda smo došli do jedne verovatne situacije da je bilo ljudi koji su rekli da nam to apsolutno nije potrebno, da smo silne pare bacili na rasvetu, a Beograd nikad lepši i nikad ranije nije zasvetljao. I onda nam je meni, recimo, iskreno toliko lepo. Evo, juče smo prošli Kneza Miloša ulicom, pa to je nešto neverovatno, mnogo lepo. A onda postoje određeni punktovi, kao što su neki tragići, kružni tokovi, da je zaista, ja ne znam, ali toliko lepo, toplo. Nikada mi nije bio lepši Beograd, to prosto i kod svih ljudi, i svetlost, razne boje, prelamanje svetlosti, to utiče pozitivno na raspoloženje čoveka, tako da je stvarno, ljudi se mnogo prijatnije osjećaju u Beogradu. Beograd ostavlja divnu sliku. Divnu sliku za sve one koji dođu u Beograd. Upravo to. To je jedna odlična stvar. Mi na taj način ostavljamo jedan trag, sećanje dobro koje će nam vratiti turiste koji su bili ove godine i sledeće i narednih godina i od toga višestruka korist. I u finansijskom smislu, znači korist koji će grad Beograd imati po završetku ove zimske sezone, odnosno celog ovog programa koji se odnosi na doček nove godine i zimu. Znači, to je sve jedan, ta cela novogodišnja rasveta je upravo jedan činilac koji utiče na to da se naši građani dobro osjećaju, na povećanje broja turista i na njihovu tu potrošnju koja će se, nadamo se, povećati. Veća korist nego potrošnje, zato što je gospodin Glavaš je to lepo objasnio. Ono što je potrošeno, ono što se troši na struju u tom smislu, to je zanemarljivo, odnosno na sve prethodne godine, jer su zamenjene te sijelice štedilicama, tako je, i vrlo male, mnogo veće, mnogo efekti su. I u tom smislu se svi divno osjećamo, a i u ovom ekonomskom smislu turizam je jaka privredna grana i ne možemo... I veoma profitabilna i to je samo suština. I sada vi, ako ste tu bili dovoljno strpljivi, ups, izvolite, za malo da... Ajte, izvolite. Halo. Izvolite, odakle zovete? Jel me čujete? Da, super. Pa ja dugo već čekam, htjela bi da me neko spoji. A koliko ja vas čekam? A ja što vas čekam? Zovem iz Banja Luke na mobilu. Izvolite. A stišajte televizor, to niste stišali. Ajde, stišajte, molim vas, televizor. Recite, molim vas, da li... Jel me čujete? Pa čujem ja vas po tri puta, što nema. Ajde, stišajte, molim vas, televizor. Evo, ja sam ga i ugasila. E, odlično, šta čujemo? Recite, molim vas, da li, gospođa ili vi, možete nekako saznati, zašto je sinica, ptica, nestalo već drugu zimu? Ja ih hranim ovde iz hranilice i sve mi i drugu zimu i već ne dolaze. Lani nikako se nisu javle. Koje ptice, samo nisam čuo? Sjenica, to je kao vrabac. Jasno, znam na šta mislite. Da. Evo, sad ćemo da čujemo odgovor na to pitanje. To je generalno vjerojatno problem, ne samo kod vas, nego bilo gde, ali sad ćemo da čujemo kod nas, ovde fale vrapci u Beogradu.
Nemamo vrapce, a znate da je vrabac naš zaštitni znak. Znak Beograda. Tako je. I nemamo vrapce. Ne znam gde su. E sad, bravo. Ja pitam za vrapce, a vi pitate za sjenice i da čujemo vas. Odgovor na to pitanje mogu dati jedino ornitolozi koji u Banja Luci i okolini prate brojnost ptice i vrste koje se tamo nalaze. I to bi trebalo se prosto vidi šta je uzrok tome, da li je upotreba raznih hemikalija, herbicide, pesticide i čega još da na okolnim poljoprivrednim gazdinstvima, šta je u pitanju, to bi moralo da se ornitolozi bi... Potpuno razumem gospođu iz Banja Luki. Tako je, mislim. Ona je hranila godinama ptičice i sada ptičica više nema, jer mi verujete, mnogo mi je važno što ste to rekli, dakle svaka čast. Super ste to postavili kao temu, pa ćemo možda, vi ste rekli sada i koga da zagušuvatemo, da dođe. Tako, da, postoje i u Banja Luci fakultet, biološki fakultet ili poljoprivredni fakultet. Ili zaštitu prirode, kao što to mi imamo u Srbiji, koji se bave tim. Tako je, koji svakako se time bave i možda oni već imaju tu informaciju. Šta se događa? Tako je, samo bi, možda ta informacija nije dostupna gospođi. Ako bi se raspitala... Pa ni meni, ne znamo ni mi. Hajde da nađemo nekog. Pravo ste da pitamo zajedno, da vidimo šta je sa pticama koje nestaju. Ali evo, povećano je, mislim, tu je zagađenost i buka. To sve ne prija pticama i ostalim živim bićima. Proširio sam pitanje na naše vrapčiće male. Nemamo više vrabaca ni mi u Beogradu. Jednako kao što sjenice fale u Banja Luci. Šta je sad? Je li to slična priča? Slična priča. Znači, odgovor na to moraju ipak da daju stručnjaci koji se bave pticama. I sada vi, izvolite. Sad je ovo krenulo baš ovako uključenja. Izvolite. Dobar dan, poštovanje obema gospođama. Nema nikoga iz Beograda da nam se javi. Ja ih moram pozdraviti. Zavod za dezinfekciju i deratizaciju posebno, to je ono staro ime koje nam održava zdravlje. Ali želim da pozdravim i gospođu Marijanu i da je pitam da li je teško raditi sa gospodinom koji ima kompjuter u glavi i sve zna. Ne zvinjam se. I zaista da nema vas, ne znam kome bi se ljudi obratili za sve probleme. Tako je. E, još jedno pitanje. Ako gospođa despot zna za puževe neke koji se pojavljuju u selu, koji se tope i ljudi ih sole i oni pojedoše im sve u plasteniku i svugde. To već duže traje. Srdačan pozdrav i Republici Srpskoj i svima drugima i svi koji vole ovu našu lepu zemlju, da je sačuvamo vrabaca na Čukarici, još ima. Ima, super. Dajte nama neki gore, na Miljakovcu nema ni jednog. Imamo neke fazane, još uvek tamo trče po polju, ali vrapčići, boga mi. Ja napravio, svega mi, evo mogu da vam slikam da vam pokažem, malu lepu kućicu, drvenu, stari komšija mi pomogao Neša, preko puta što stanuje, i to sve lepo mi zakačili, uredno zavezali, predivno, a ni jednog vrapčića, ničega nema unutra. Ne, ničega. Čak ni svrake neće doći. Da odgovorimo na... Hoćete imati komentar na ovo uključenje? Za puževe? Za puževe. Komentar za puževe, moraju se obratiti Poljoprivrednom fakultetu, inženjerima zaštite bilja, oni se time bave, mi smo zdravstvena ustanova, tako da... Vi to gledate iz jednog drugog ugla. Tako je, mi nemamo kontakta sa puževima i to mora Poljoprivredni fakultet da da odgovor na to pitanje. Joj, sad, ako budem nešto rekao, naučiću bez određenih slojeva, grupacija. Teo sam da dam recept. Ništa, ništa, niste čuli. Niste čuli. Peršun, beli luk. Šta da vam kažem? Pa jeste, šta sad? Pa i pile lepo, slatko, malo, mlado. Pa sad, kao šta? Kentucky Fried Chicken može mi reći. Ovde nisu ti poživi. Nisu ti? Ja mislim, da. Nisi te. Koji ne idu s peršunim belim lukom. Ovo su potpuno drugi poživi u pitanju. Ups, to mi otelo mi se kontroli. Živa emisija, šta da? Pa živa emisija, ništa, ja nisam teo ružno. A kažu da ima puno belančeva. Eto, Marijana, što me tako gledate, pa ste mi ovako...
nisam ljubitelj te vrste hrane, tako da ovo ja zbog toga. Pa više ove... Pa nisam to... Ja nisam možda volite životinice. Pa to je bio način ali jeste simpatični, za, to je tako. Mi to bio red, to dobro. Izvolite sad vi, dobar dan. Pozdrav Mišo. Pozdrav vama. Za vaši gošće. Pa ne bi se javljao, nego osjećam potrebu, pošto sasvim slučajno znam zašto nema Đinđana, odnosno Vrabaca u Beogradu. Zašto? I po drugim gradovima, sve manje i manje, u stvari ima ih. Ali to što sad mi vidimo, to su neki preostali jedva poneki tu i tamo. Ja znam po ceo dan u centru grada da ne vidim Vrabca. A davnih godina, sećam se, pre samo 10, 15, 20 godina, bilo ih je, to su jata bila, bilo ih je mnogo više nego Volvova, sećate se vi, jel tako? Tačno. Evo šta je razlog, struka je već rekla šta je razlog zašto nema Vrabaca, zbog preterane upotrebe pesticida, herbicida i tako dalje po njivama, oni mnogo više izlaze iz grada, idu po okolnim njivama, hrane se tamo, razumete, čeprkaju tamo, traže, hrane se i to je razlog zašto ih nema. To znam provereno, čitao sam, struka je već rekla, ornitolozi su već rekli zašto ih nema. Tako da čudi me da vaše gošća to ne zna, to je struka. Kako ne zna, kako rekao da ne zna? Da, to je razlog, nešto to je razlog. Prijatelj. Pa to smo već konstatovali, rekli, ne znam odakle mi informacija, da. Ideja da ne znamo. Niste mi čuli. Pa ne znam, rekao ste da ne znate, da to treba da znaju ornitolozi, a ja vam kažem zašto. A ne, niste dobro... Niste predstavili, ja vam kažem sad tačno šta je rečeno zašto ih nema. A znaš, šta ste vi po profesiji, kakva vam je struka? Čitač novina, ništa predstavljamo. Čitač novina, dobro, hvala vama puno, gospodine čitaču. A jeste šta, čovjek rekao da je čitač novina, ako je mu to profesija, okej, ja poštujem sve. Mi pričamo o struci, ko treba stručno da da komentar za to. Validno objašnjenje, a mi možemo da... Svako se bavi svojim poslom, a stručne komentare daju stručne kuće. Ajmo mi da se vratimo malo na naš teren. Krpelji su, ili tako? Krpelji su završeni. Sada se pripremamo, pravimo planove i operativne planove za sljedeću godinu. Planiramo finansijska sredstva za sljedeću godinu, radimo pripremu novog programa za suzbijanje ambrozije. E, to je posebna tema, ja vas sad molim da se malo tome posvetimo. U oba slučaja ovdje i jedna i druga ta služba i te kako su, kad je ambrozija u pitanju, tako prozvane, je li tako? Možete samo da nam možemo, vi naravno, kažete, evo, Marijana? Upravo oko toga, znači, naša služba stoji građanima na raspolaganju, znači u toku letnjih mjeseci kada je ambrozija aktivna i kada kreće da se cveta i da ovaj raste. Znači, građani kada primete povećani broj znači stabljika ambrozije ili neko polje ili tako dalje, znači apsolutno mogu da se Beokomu jave, da prijave, da daju tačnu lokaciju, da budu precizni i mi to onda prosleđujemo dalje, znači na nadležnima da se to tretira i da se to suzbije, upravo zbog toga što postoji veliki broj alergije, što ambrozije baš ne prija stanovništvu. A vi što kažete? Ove godine... Kakav je to novi plan? Mi od 2012. nismo imali neku širi front suzbijanja ambrozije. Ove godine je osnovana i radna grupa koja će izraditi akcioni plan za period od 5 godina, a zavod će izraditi operativni plan za sljedeću godinu gdje će se vršiti suzbijanje ambrozije tamo gdje su žarišta, gdje su već obeležena područja gdje ih ima puno i sada će u suzbijanje ambrozije kompletno biti uključeni svi od svakog našeg građanina u gradu Beogradu koji ima dvorište oko svoje kuće ili neki međublokovske površine, svi moramo da budemo uključeni tako je u suzbijanje ambrozija. Mora biti uključen i svi oni koji gazduju poljoprivrednim zemljištem, jer zapravo mi možemo da očistimo Beograd od ambrozije, ali nam vetar donosi sa poljoprivrednih zemljišta. Tako je to jedno vrzino kolo. Tako je, tako je. Znači, ako imamo jedan sveobuhvatan front i na svakom polju radimo, mi onda možemo da imamo rezultat i da ta staništa ambrozije koja svake godine su sve veća i veća, sprečimo širenje sa tog nekog zdravstvenog aspekta jer je sve veći broj ljudi koji su alergični na ambroziju, koji čak imaju i neke teže respiratorne bolesti koje zapravo uzrok reakcije na alergen ambrozije. Opet je tema, može i Marijana da nam kaže, problem migranata u Beogradu,
je veliki i znamo to, a posebno je ta, kad ste vi u pitanju, vaša služba kad je u pitanju, vaša firma kad je u pitanju, a tako da kažemo, jeste, pa eto to, kako se brinete o njima? Stručne ekipe Zavoda za biocidno-medicinsku ekologiju nedeljno odlaze u centar gde su smešteni migranti u Krnjači i mi sprovodimo preventivne mere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije, radimo monitoring, pratimo, tako da je Krnjača što se tiče sa tog zdravstvenog aspekta potpuno iskontrolisana, sve mere su preduzete da se ljudi koji budu tamo, znači pre svega migranti koji borave tamo, borave u jednoj zdravoj sredini i da svi oni koji rade i stupaju u kontakt s migrantima također svi budu u jednoj zdravoj sredini da ne bi došlo do pojave nekih zaraznih bolesti koje mogu da se jave tu gdje ima veći broj ljudi koji borave na istom prostoru. Tako da što se tiče Krnjače, sa zdravstvenog aspekta, tu je potpuno sve pod kontrolom, stabilno je. Zadovoljni ste. Tako je, zadovoljni u potpunosti. To potvrđuju i naši rezultati monitoringa koje mi sprovodimo svakog utorka smo mi ekipe Zavoda u Krnjači. Na neki malo drugačiji način vi tretirate tu priču, tako? To je prihvatni centar, grad Beograd je uradio sve, znači da se ti migranti zaista osjećaju da budu na jednom pristojnom mjestu, naročito sada kada je evo hladno vreme, da budu u zatvorenom, na toplom. Deca također, tamo su im obezbeđeni uslovi, lekarski pregled, evo kolegi zavoda rade svoj deo posla. Svako svoj? Tako je, i upravo da se ta cela situacija sa migrantima apsolutno drži pod kontrolom i da oni imaju jedne neke ljudske uslove za boravak, dok ne odu već tamo kuda su pošli. I imamo 30 sekundi za vas ako ste tu, ako ste bili dovoljno strpljivi. Halo. Dobar dan. Izvolite. Tu sam, vaša sugrađanka kraj telefona koja redovno prati vaše emisije. Sve pohvale, hvala što ste doveli dve gošće. Pozdravljam dame i zahvaljujem se gospođi koja brine o teritorizaciji našeg grada, također i Beokrom servisu. Ja bih htela da se nadovežem na onog prethodnog gospodina. Ja imam tu sreću da pijem kafu letim sa džibđanima u mom dvorištu i ima ih, ali veliku krivicu snose i ljudi koji zidaju zgrade i ne prave planski zidanje, nego rade bez zelenila, da stave prostor neki gde bi bilo zelenilo između, nego je svaki kvadrat iskorišćen. Gde se vi nalazite? Ne bih da dužim, samo bih da pohvalim javno Beokom servis mladu damu Jelenu, koja me je nazvala nakon vaše emisije kad sam se javila. Vrlo su ekspeditivni, profesionalni i hvala im na svakoj pomoći. U to ime želim jednu malu sugestiju da dam. Zima je, ulazimo u period kad će doći sneg. Iz svog iskustva govorim, muškarci slabo drže lopatu u mojoj ulici Vojislava Ilića, znaju da parkiraju vozilo da mu bude na očigled preko puta solitera, a ispred mog dvorišta čistimo ja i drugi lokali koji su tu prisutni. Prema tome, molim vas, malo pooštren kriterijum i mesta parkiranja gde su dozvoljena. Hvala vam. Najlepše, prijetno. Hvala vam, tako smo na najbolji mogući, najlepši mogući način došli do kraja ovog današnjeg družine. Marijana, hvala puno. Evo, ako mogu samo izviniti da se nadovežem na gospođu u vezi čišćenja snega koji nam predstoji. Znači, da je i zakon nas obavezuje da smo svi dužni ispred svoje zgrade, svoje kuće, svog lokala da očistimo, da bi prosto, eto, moglo da se hoda, moglo da se funkcioniš normalno u gradu Beogradu. I da se smanji promet na Banjici u Ortopedskoj. Hvala. Hvala vam. Kako ste se danas osjećali kod nas? Jako prijatno, kao i uvijek. Puhove? To ćemo drugi put. To ćemo drugi put, da. Vama prijatno. Dolazi nam neko ko se zove Alberto Raul. A ko je Alberto, saznat ćete odmah posle vesti, malo reklama. Dakle, u pitanju je jedna grupa koja se zove So Sabi. Lepo vama, lepo nama. Tako kaže on. Postoje vesti.